Dragi prijatelji, dragi ljubitelji fudbala, dobrodošli u još jedno izdanje emisije ili podcasta Fudbal više od igre. U ovoj kombinaciji nismo bili dugo, a i boga mi zbog naših obaveza fudbalskih, pa eto sad smo iskoristili priliku da ponovo uradimo i napravimo jednu retrospektivu, kroz naravno značite o kome se radi tu, ali retrospektivu o učinku reprezentacije Srbije dosadašnje, što tiče prošle godine takmičarske, kao i ono što čeka samo reprezentaciju u grupi za kvalifikaciju svetskog prvenstva. Pričamo malo o Crvenoj zvezdi, neku reč o TSC-u i eto možda nekim iznenađenjem iz regionima, pa eto i o borcu iz Banja Luke. Kao što rekoh, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Fudbal više od igre, a ovo već poznato lice koje možete da vidite jeste naš dugogodišnji fudbalski sportski radnik, inače i predsjednik fudbalskog kluba Jedinstvo, duboko pitanje Jagodinski klub, a pored toga je i autor fudbalskog YouTube kanala. U pitanju je doktor Dragan Bogdanović, radiolog i veliki ljubitelj ne samo fudbala, već svih mogućih sportova, pogotovo kada igraju neki naši ili neki iz našeg regiona. Dragane, veliko zdravo tebi i reci nam kako si, šta si i naravno da nam spomeneš što ima novo kod tebe što tvoj kanala tiče i o čemu se radi. Meni je prvo drago da ja i ti konačno snimamo neku emisiju posle mnogo vremena, znači pomislili bi ljudi koji prate naše kanale, kaže ova se dvojica sigurno posvađali čim ne snime ništa. Međutim, kao što si rekao, nije ništa od toga, obaveze su velike, imaš tvoje obaveze, imam svoje obaveze kako na poslu, tako i ovako da kažemo privatno. I baviš se muzikom i svojim poslom i eto da podsjetimo gledalce, pošto nećeš sam da se hvališ, da si postao trener fudbalskog kluba Domaćin iz Kovačevca, da to lepo radiš, da te dečaci slušaju koliko vidim po objavama na Facebooku i baš mi je drago što si se vratio trenerskom poslu i da si našao vremena da od silnih obaveza eto ponovo se posvetiš i tom delu svog života, a to je fudbal na terenu, ne fudbal ovako što se kaže ispred kamera. Što se tiče mojih nekih dešavanja kod mene i tako dalje u ovom proteklom periodu kad se nismo čuli i vidjeli ovako na YouTube-u, pa ništa, mislim, taj kanal moj radi, manje izbacujem neke videe i tako dalje, eto objavljamo one kratke, što bi rekla deca, šortceve ili kako se već zovu, čisto sa tematikom, eto, kad se igra Euroliga, rezultat Zvezde, Partizana sa postignutim koševima, to su oni, znaš i sam, kratki videoklipovi u trajanju od 15 sekundi, mogu da kažem da su dosta gledani, s obzirom da je moj kanal još uvek u povoju, što se kaže, u razvoju, pratim sva dešavanja, eto da se malo našalim, objavio sam sem sporta i kolika je cena goriva bila prošlog petka i da je Putin pozvao Trumpa na razgovor u Moskvu, rekao eto malo da promenimo i da obuhvatimo sve teme, jer ja sam tamo svoje vremeno na onom delu ispod naslova kanala napisao da ću da se bavim medicinom, radiologijom, životom, sportom i tako dalje, rekao ajde da ne krećem još uvek sa medicinom i sa radiologijom, da ne plašim ljude, da se tako našalimo malo preko YouTube-a, mogu to da vide i da me pitaju uvek kod mene na poslu, ali kažem, eto, uglavnom izbacujem to, ti znaš, pratiš sigurno moj rad, ja objavljam sve rezultate i tabele od gradske, odnosno opštinske lige do Super lige Srbije, znamo da za sad je samo Super liga krenula, to čisto, eto, prođem rezultate, prvo parove, pa onda rezultate, tabelu, bez nekog mnogo velikog zadržavanja oko toga, više ću da se bavim time kad krenu niže lige, jer meni je prioritet naš amaterski fudbal, koji je po mom nekom mišljenju i dalje sam pravi fudbal, sve ovo od Srpske lige pa na gore, to je profesionalizam, ljudi od toga žive, a ipak je amaterski fudbal nešto najlepše što i amaterski sport generalno nešto najlepše što čovek može da doživi, a koji voli sport, tako da kažem, eto,
guramo polako, pa ćemo vidjeti šta i kako dalje, dok imam volju ja ću to da radim. Neko to shvata, neko ne shvata, kaže šta ti to treba, ti si doktor, ali ja sam pre svega čovek koji voli sport i čovek koji je mnogo pre nego što je upisao srednju medicinsku, voleo taj fudbal, voleo taj sport, zato sam sve ove godine i u Fudbalskom savezu bio ranije i sad sam u Fudbalskom klubu Jagodina lekar, sve volonterski naravno, tako da eto kažem, ko razume shvatit će, ko ne razume šta da mu radim, tako da je to to. Ja kažem još jednom hvala za one lepe reči što putuju meni u vezi s fudbalom i meni je drago jer skoro 6 godina sam bio u jednom klubu, napravio pauzu od nekoliko meseci, eto tu ponudu nisam hteo da odbijem zato što je i prijateljska ponuda, s druge strane trebalo se pomogne malo klubu, pa meni sad izazov. A ovo što ti radiš, Dragane, stvarno svaka čast i stižeš sve s obzirom da znamo koja je ozbiljnost tvog posla i tvog poziva kad je radiologija u pitanju i taj doktorski poziv, a znamo svi dobro koliko si dao fudbal i koliko i dalje daješ fudbal. Takođe kao i ti što radiš, ja mislim da to niko ne radi kod nas, osim jednog portala koji će takođe da pozdravimo, u pitanju je portal Srpskog telegrafa, niže Lige Republika. Momci stvarno objavljuju i pokrivaju sve moguće lige na taj način i svakim čast dalim vera i to su naši prijatelji fudbalski, a ono što je ovako na taj način kao ti što radiš, potpuno drugačija stvar gde ti stvarno od prve srpske lige, faktički ne mislim prve srpske lige, srpske super lige do gradskih liga, pogotovo naša ta linija prema našem gradu, i u tom pravcu i to stvarno imaš pohvale i čestitke od svih. Sad, da ne ispadne smo malo ispali što sad nismo, ja sad baš mislio da dugo nismo radili ovako live, Boga me prošlog leta, ali sretali smo se na fudbalskim stadionama i eto možda jedan kako se kaže, detalj koji je jako interesantan, to je da sad ovog vikenda igramo i naša dva kluba prijateljsku utakmicu pripremu za narednu sezonu, tako da ćemo se vidjeti malo možda zdraviti. Ono o čemu ćemo pričati danas, kao što smo rekli, jeste učinak reprezentacije Srbije iz Draganovog ugla i šta je to što smo uradili, šta je to što smo možda mogli više i ono što ćemo pričati kasnije i u Ligi šampiona, Crvenoj zvezdi, TSC-u i eto spomenut ćemo još neke klubove koji su napravili, ajde da kažemo, prezimili iz regiona, prezimili u ovim evropskim takmičenjima. Pa Dragane, da krenemo prvo sa upravo reprezentacijom Srbije, 2024. se završila, imali smo, da ne pričamo o kvalifikacijama za, ili ti drugi deo kvalifikacija za evropsko prvenstvo, nego ćemo da pričamo o evropskom prvenstvu, Ligi nacija i onda ćemo nakon toga da kažemo nešto i u grupi koja nas čeka, u pitanju grupa K, pa izvoli da čujemo prvo učinak za 2024. godinu i tvoj utisak. Pa neću puno da javim gledalce, znači bit ću relativno kratak, mislim, još jedno veliko takmičenje gde smo otišli, pa dobro, otišli smo bez nekih većih ambicija ovoga puta i ja sam se potajno nadao da, pošto nismo otišli bez tih velikih ambicija, uvijek kad smo imali neke velike ambicije, bila je katastrofa, ali ono što je obeležilo učešće naše reprezentacije na evropskom prvenstvu je to da smo mi zadnjih godina večito kuburili sa odbranom, mogli su da nam daju gol ko god hoće i muke žive su bile, damo 4, ne uzmemo ni bod. Sad je došla obrnuta situacija. Sad smo, ako se ne varam, davno je bilo već pola godine i više, mi smo na evropskom prvenstvu ukupno postigli 1 gol. I to je dao Luka Jović u nadoknadi vremena protiv Slovenije. Od Engleza smo izgubili 1-0, sa Dancima smo igrali 0-0, znači nismo uspeli da prođemo i što mene opet to mi je neobjašnjivo i dan danas da mi najbolju utakmicu odigramo kao kod Radomira Antića protiv glavnog favorita u grupi Engleske, igramo ih, primimo bez veze gol, onda ih sabijamo u 16-terac, tiho pritiskamo ih 90 minuta, znači letilo im je bukvalno, da ne kažem katastrofa, nego neki preokret, izgubimo neslično 1-0 i onda ja u Grčkoj bio gledao u tom nekom hotelu protiv ove Slovenije
i onda se nadamo da Slovenci ipak su dobri skijaši, da dobro skaču, ski skokovi i tako dalje, ali opet nerešeno sa njima, znači ja mislim da koliko beše nerešenih ima, ja mislim da u budućnosti u kladionicama najmanja kvota da bude kad igramo s njima zvaničnu utakmicu biti na nerešeno. Opet taj neke polu šanse njihove naše i primljen gol bez Zvezde i onda kad smo svi se već predali, Luka Jović daje taj gol posle kornera 1-1 i mi opet živimo u nadi da možemo da dobijamo Dansku i da se otvore karte Engleska, Slovenija i da mi prođemo, međutim da li beše smo imali 4-5 napadača u jednom momentu, koliko je ušlo, znači sve moguće raspoložive snage što imamo od napadača je ušlo i mi nismo uspeli da damo gol, 0-0 je ostalo, naravno braća Slovenci, Englezi, očigledno 0-0, ja mislim da je to, mogu da kažem u kamere, nije to išta strašno dogovoreno, da bude X odgovaralo i jednima i drugima i mi ne prođemo grupu opet jedno razočarenje, opet sve iz početka, opet ništa. Ali kažem, prvi moj utisak i najveći je to da smo sad defanzivno bili fenomenalni, a ofanzivno katastrofa. Nit Vlahović, nit Mitrović, znači ništa. Luka Jović kao treći špic dao gol, taj jedan jedini koji smo postigli u 270 minuta, a složit ćeš se da se u košarci utakmica dobija na odbrani, ali u fudbalu ipak moraš da daš gol da bi prošao dalje. Da budu koševi. Da, to je bilo sliče evropskog prvenstva, nešto ne bih dalje mnogo polemisao oko toga. Što se tiče Lige nacija, tu smo sasvim korektno odigrali, ako ništa drugo, pokazali smo Švajcarcima ko je gazda posle mnogo vremena, fenomenalne utakmice, znači kući i na strani, i eto opet dođe odlučujuća utakmica s Danskom, kad smo imali, da li beš u Leskovcu smo igrali, znači s Danskom u Leskovcu, trebalo nam pobeda makar od 1-0 da budemo, da uđemo, da prođemo u taj play-off Lige nacije u četvrtfinale, a samim tim da budemo i nosioci u šeširu za kvalifikacije za svetsko prvenstvo. I naravno, to je jedna od retkih utakmica gde ja našim reprezentacijama baš ništa ne mogu da zamerim. Jednostavno, realan rezultat je trebao da bude 4 ili 5-0 za nas. Samo u prvom poluvremenu smo mogli da im damo, oni su bili bukvalno kao bokser posle nokauta drogirani, međutim, kao što je Zvezda 91. imala sreću kad je pogledao Bog nakon Augenthalera i svega onoga što se desilo, naša reprezentacija u Leskovcu stvarno nije imala sreću, stvarno je bila bolja, tu nema momcima šta da se zameri. Ovo učešće u Ligi nacije je pokazalo, grupa ni malo nije bila naivna, je pokazalo da, mislim, ne računam Španiju, mislim, sa Špancima smo igrali 0-0 u Beogradu, to je kao da si osvojio svetsko prvenstvo, tamo nismo imali šta da tražimo, doživjeli smo katastrofu, ali opet kažem da smo sa sebi ravnima, Dancima i pogotovo Švajcarcima koji su nas pobeđivali, gde god su nas videli, pokazali milo za drago, vratili im neke dugove od ranije i pokazali smo da opet, i raduje me što onaj podatak sa početka Lige nacija, kad dosta reprezentativaca se nije odazvalo pozivu Stojkovića, da je opet bila neka priča da opet reprezentacija u rasulu, vamo namo, međutim, eto, opravdano, verovatno ljudi nisu mogli, Vlahović i drugi da igraju, kad je bilo najpotrebnije, oni su se vratili, pokazali sve što mogu, nije hteo gol, tako da nadam se da ćemo u najjačem sastavu, bez ikakve sujete, i pozivam i selektora Pixija i sve igrače koje imamo, a koje imaju mesto u reprezentaciji, da malo sklone sujetu tu svoju u zapećak, jer samo u najjačem sastavu, ako budemo igrali kvalifikacije za svetsko prvenstvo, moći ćemo da budemo što da ne i prvi. Mislim, Engleska jeste svetska sila u fudbalu, ali pokazali smo na evropskom prvenstvu da sa njima možemo da igramo, a tu se igraju dve utakmice, pred punom Marakanom može da padne i Brazil, samo ako mi hoćemo da igramo, naravno bit će teško sa Albanijom, iz više, ne bih sada spominjem političke razlike, to znaš, bit će veoma teško, prošli put je bilo... Da će bude opasna motivacija sa obe strane, čak i to. Da, samo da ne budu dronovi i da ne ispadamo, da ne kažem dupi i da nasedamo na takve provokacije. Tako da, eto, obuhvatio sam odmah i te kvalifikacije što si me pitao.
grupa nije ni malo naivna, ove druge reprezentacije posle Engleske i Albanije dobit ćemo ih bez problema, ali ja kažem, eto, to drugo mesto nam je, ja mislim da smo bolji od Albanije, mada Albanija više nije Albanija od pre 10 godina, to je ozbiljna reprezentacija sa mnogo igrača u evropskim futbolskim klubovima, znači ozbiljan protivnik, ali mislim da kažem, ako sklonimo sujetu i selektori, igrači, da smo bolji od Albanije sigurno, sad sa Englezima 2 borbe fudbalske, 2 bitke, pa ko bude bolji ići će direktno, ko ne bude bolji ići će u baraž, pa ćemo da vidimo. Da. Kad smo završili sa oko Lige nacija, sad ćemo da pričamo i o samoj grupi K, inače kvalifikacija upravo za svetsko prvenstvo. U stvari pričali smo o tome, nego sam htio da kažem još nešto. Engleska, Albanija, Andora i Letonija. Spominjali smo Englesku i Albaniju, ali šta je sa Andorom i Letonijom? Znamo da oni ne može da nas iznenade, ali s Letonijom nepoznata reprezentacija, potpuno zna. Da li misliš da možda neko može da nas kljucne i sa te strane nam uzme neki bod? Ja samo jedno hoću da kažem. Više outsidera u fudbalu, što se tiče reprezentativnog fudbala, nema. Znači, nekad ti to možda neku si godinu stari, nisi mnogo, ali neku godinu si stariji, ti to više pamtiš. Ja mislim da sam imao godinu dana kad je bila ta 78. ili 74. Ako 74. nisam se ni rodio, kad je SFRJ Jugoslavija pobedila Zajev, ja mislim 9-0 na svetskom prvenstvu. 9-0 ili 9-1, možda i 9-0. Toga više, Cine, moj druže, nema. Sad svi igraju fudbal, znači sad je Lihtenštajn ozbiljna reprezentacija, Luksemburg ozbiljna, znači nije ozbiljna reprezentacija da se plasira negde, mislim, ali su ozbiljne ekipe. Ta Andora isto, mislim, ne znam koliko si ispratio, kako se zove, Kik Laksvik sa Farskih ostrava, ja mislim da je igrao grupnu fazu Lige konferencija. TNS iz Velsa je igrao grupnu fazu Lige konferencija. Ja sam za te klubove do skora čuo, mislim, nije lepo da pričamo o kladionicama, ali dobro, to je čisto, to nije reklama, nego čisto, eto da kažem, ja sam za mnogi klubove čuo, eto tako, neki put odeš u kladionicu da igraš i vidiš tamo Velška liga, neki TNS, nemaš pojma, ni vidiš tabelu, prvi su, a sad, boga mi, tamo se igra fudbal, znači svi živi igraju fudbal, ta Letonija, to je bivša Sovjetska republika, to je velika, mislim, bila velika država, oni jesu se raspali, ali te Letonci nisu zaboravili da igraju, znači to je sovjetska škola, kažem, nismo mi, i da smo mi Brazil, Argentina, Španija, pa ne možemo nikoga da pocenimo, ipak smo mi mala zemlja koja ima 6 miliona ljudi, ne možemo svi da igramo fudbal i kažem, tržište je sve manje i manje, ne znam da smo ja i ti pričali na tu temu, kad smo se zadnji put uključivali ove naše emisije, sve manje i manje igrača kvaliteta za reprezentaciju, po mom mišljenju. Naše mlade reprezentacije će u budućnosti imati veliku muku ako se nešto potpuno ne promeni. Znači, mi moramo da shvatimo, možda da dovedeš stranog igrača da bi nešto uradio u Evropi, ali mi uopšte nemamo mlađe kategorije kako treba. Tu treba da dođu ozbiljni ljudi koji će da rade, i ako se ovako nastavi, nama će derbi utakmica u grupi nekih kvalifikacija biti sa Andorom i sa Letonijom, a ne sa Albanijom i Engleskom. To je surova činjenica, možda nekome smeta i nekoga boli, ali ja sam čovek koji voli fudbal, koji voli svoju zemlju i prosto mi je krivo kad vidim da mi kadeti, mlađi kadeti, pioniri, mi ne možemo se plasiramo nigde, znači spadamo, pošto sve živo pratim i to pratim, znači mi gubimo od nekih zemalja koji su nam ranije bili znači kašalj u fudbalu. Znači, tako da što si ti rekao, mi ne možemo sad, da se skoncentrišemo Engleska i Albanija, ovo ćemo lako. Mi moramo mnogo krvi, uslovno rečeno krvi, znoja, da prolijemo i u Andori i u Letoniji, da bi te utakmice dobili, jer više outsidera, opet kažem, nema u fudbalu. Svakog može da pobedi sad. Da. To je to što se tiče reprezentacije Srbije, vidjet ćemo u kom pravcu ide i kako se kreće i razvija situacija, a ono što sad pričamo je... Izvini, da ne zaboravim, mislim, da podsjetim čisto, mi u marta igramo sa Austrijancima baraž za opstanak u toj elitnoj diviziji Lige nacija, znači 2 utakmice u Beču i u Beogradu, bit će to 2 derbija, kažem, Austrija je odlična reprezentacija,
Onda su nas u prijateljskoj lagano dobili i kažem, te utakmice će biti veoma teške, ali su veoma bitne, jer za naš fudbal je dobro da igramo koliko god neko, da kažem, tu Ligu nacija smatrao, eto, čisto gubljenje vremena, ipak je ona bitna jer može da donese direktan plasman ako budeš prvi u grupi i ako ne prođeš te kvalifikacije ti možeš kao prvi u grupi da igraš neki dodatni balaž, znači ima neku draž, a i za razvoj našeg fudbala i naših igrača je bitno da igramo sa najjačim reprezentacijama tu Ligu nacija, ne da igramo iz druge lige. Apsolutno, pa to je, ja mislim da je prava stvar. Uglavnom, evo, prelazimo sad sa reprezentacije na Ligu šampiona, isto tvojim rečima, tvoj utisci, učinak Crvene zvezde u svim ovim utakmicama. Pa pazi, ja sam zvezdaš veliki, bio sam se malo, što kažu naši ljudi, ohladio kad sam vidio da nema ništa od rezultata i tako dalje, pa kad smo krenuli ponovo da radimo nešto sa Vladanom Milojevićem kao trenerom i sa ovom generacijom igrača, ja sam opet se malo, što bi rekla deca, zagrejao, ne idem više po utakmicama, nemam više volje i snage, ali pratim konstantno sve uz male ekrane i mogu da ti kažem da možda će naši drugari partizanovci to pogrešno da shvate i da podsmešljivo kapiraju šta već, ali Zvezda je mnogo prokockala šansu da prezimi ove godine, iako je osvojila samo 6 boda i 5 ili 6 boda je bila daleko od tog 24. mesta. Opet moram da kažem, opet koliko to nekom će da se svidi ili neće, Dinamo iz Zagreba stvarno šteta, zbog slabije gol razlike nisu prošli dalje, znači bili su 25. a 24. je prošlo dalje, imali su isti broj bodova. Imali su isti broj bodova, ali gol razlika, ono što se kaže u fudbalu, svaki gol je bitan. Tako da se na kraju, šta hoću da kažem, ajde da krenemo od početka, znači prvo i osnovno, prva 3 boda su trebala da budu osvojena protiv Benfike. Znači u Beogradu kad smo izgubili 2-1, primili smo 2 pastirska gola, znači da se sastave tvoji momci iz domaćina i moji iz Duboke i da zagrizu, pa ne bi primili onaka 2 gola od Benfike kao što je primila Zvezda. Benfika je veliki klub sa velikom tradicijom, čuveni evropski klub, ali Zvezda je bila bolja na toj utakmici, počela je da igra tek kad je primila ta 2 bez veze gola, kasno su smanjili na 2-1 i posle toga je bilo kasno za bilo koji preokret. Da sad ne idem baš redom utakmicu po utakmicu, protiv Intera iz Milana je doživljen debakl 4-0, ali samo debakl po rezultatu. Ako se sećaš i ako si uspio da ispratiš tu utakmicu, sva 4 gola koje je Inter nama dao su bila direktne greške zadnjih veznih i štopera. Znači, ako zadnji vezni štoper pogreše, znaš, igrao si fudbal, trener si, tu popravke nema. Golman nije hobotnica, može jednom da spasi gol, ali više puta ne može. Znači, sva 4 gola... Prosto nemoguće doći bi bilo kakve korekcije pozadi. Da, sva 4 gola direktne greške, tu nema šta. Tako profile igrača ko što ima Inter. Da. Da, i onda kažem, momci iz Intera nisu se poštano ni uznojili, rekli hvala lepo i nastavili dalje. Protiv Barcelone to nije bilo realno, Barcelona je mnogo bolja ekipa i u dobroj su formi, a i pravo da ti kažem, imali su i sreće, kogoda šutno, ona se odbija do Levandovskog, on samo, namo, uspeh je bio što smo dali taj 1 gol protiv tako moćne Barcelone, onda protiv Monaka isto, znači ako se ne varam, sad vraćam film, beše bilo 1-1, pa neki penal bio sumnjiv za Zvezdu, da li jeste, da li nije, i onda smo u drugom, primili smo gol, da, bilo je 1-1, Šerif je dao gol, pa sumnjiv penal za Zvezdu, nisu svirali, pa u zadnjim momentima prvog poluvremena opet podsjećam te kao trenera da je najgore da primiš gol u zadnji minutu poluvremena, 2-1 i onda u drugom poluvremenu raspad sistema, isto 4-5 razlike za Monako i onda su ostale te zadnje 3 utakmice, znači Stuttgart, PSV i Young Boys. Sad 9 boda Zvezda bi prezimila. Bar tako se pričalo da bi možda kao... Da, međutim, šta sam htio da kažem, Stuttgart utakmica generacije, znači Stuttgart, ako je neko mislio da je Zvezda razvalila Stuttgart onako ubedljivo, zato što je Stuttgart slab, neka pogleda rezultate Stuttgarta i plasman Stuttgarta trenutno u Bundesligi koja je jedna od najjačih liga Evrope.
neka pogleda šta je taj Stuttgart uradio u drugim utakmicama u grupi da je pobedio Juventus i tako dalje i tako dalje. Jednostavno Zvezda je tu poginula, odigrala muški, sve je htelo, prošla je taj Stuttgart lagano i onda opet znamo šta je bilo u Milanu. Ovog puta Milan, ne Inter. Znači, opet pričam ne kao Zvezda, što kao ljubitelj fudbala. Ona je bila čista krađa u 90 i nekom minutu, što je sudija priznao gol za 2-1 Milanu, a pogotovo šta je sve Zvezda promašila pre toga i to znaš. Znači, Zvezda je iskoristila što je Milan u krizi, koji dan danas traje, evo izgubili su sinoć od Feynorda, znači Zvezda je tu zaslužila makar bod, a baš da ne preteram, čak možda i 3. Milan je bio očajan, nikad gore, Zvezda nikad bolja, ali eto, neko prokletstvo s tim Milanom, prošli put bila magla kad smo ih imali u Beogradu, sad evo primi smo gol u 90 minutu, ja se šalim, ali ne možemo da izbijemo u kukuruz loptu, znači, i opet smo i dalje gajili neke nade da ipak sta 9 boda, što se pokazivalo da ipak nije moguće da se prođe s 9 boda, ali eto, tad smo nadali se da nešto možemo da uradimo, došle taj PSV, ali očigledno je problem što je Zvezda dobro završila kalendarsku godinu, ali znaš i sam 2, 3, 4 prijateljske utakmice, nije to, noge teške, došle PSV, mislim prva, znači sva 3 gola koje smo primili, katastrofa, znači onaj De Jong glavom, onaj treći gol, Izraelac pliva negde, ne znam ni on deći, onaj ubi bombu 3-0, mislim da je bila greška Vladana Milovića, koga ja izuzetno cenim, da se ne ljuti što je stavio Glazera na gol, mali Guteš je po meni to trebao da brani, jer je bio u boljoj formi, se oporavlja iz povrede i tako dalje, i onda smo im dali za 5 minuta 2 gola i bio je haos do kraja, ali nažalost bilo je kasno, tu smo utakmicu izgubili sve šanse da budemo među 24 i onda što mene raduje, nismo klonuli duhom, shvatili smo šta znači pobeda u Bernu protiv Young Boysa, šta to znači za naš fudbal, za klubski koeficijent, za srpski koeficijent, što da ne i neki $1 milion da kapne, odigrali smo dobru, pametnu utakmicu, bili smo bolji od tog Young Boysa, Kanga je pokazao po meni da je jedan od boljih veznih igrača koje je Zvezda imala i da jako ima, neko kaže ima godine, nema veze, možda imaš ti 100 godina ako igraš, ti treba da igraš i to je pokazuje po meni, neka se ne ljute Elšnik i Krunić, ali da je u ovom momentu bolji igrač, zadnji vezni od njih. Što je dokazao u zadnji utakmici pogotovo. Da, i eto kažem ti, uspeli smo da uzmemo 6 boda, 29 smo od 34 ekipe, tako da kažem, nije sjajno, ali mnogo bolje nego što je nekad bilo i meni se iskreno sviđa ovaj format takmičenja, zato što do zadnjeg kola ne znaš šta će da bude i što se desilo da, na primjer, da dođe u situaciju jedan Real i City da mora da igri u 16. finala međusobno i da jedan od te dve ekipe mora da ispadne, a baš je neko komentarisao, kaže, hteli su da igraju samo međusobno, da igraju samo bogati, a ovi siromašni klubovi da propadnu. Evo sad kaže, igraju u 16. finala, jedan od njih dvoje, ta dva kluba će da ispadne baš rano, tako da hteli su da igrati. Dragane, koliko je blizu Dinamo i Zagreba bio sad dosta? To sam ti rekao, isti broj bodova kao 24. samo slabija gol razlike. Pukli su od Bajera iz Mihena, čini mi se na startu, da li beše 9-2, 9-1, i taj polozik je koštao da prođe u dalje. Da, i oni potpuno drugačiji temperament, pristup imaju, što je meni apsolutno fascinantno. Ima još nešto u vezi sa Zvezdom Ligi šampiona ili idemo dalje? Pa znaš šta, nema ništa drugo, mislim što se tiče te Lige šampiona bilo pa prošlo i dalje sam mišljenja da je za naš fudbal bolje da naš prvak, eto Zvezda, Partizan igraju Ligu Evrope, Ligu konferencija, tu nam je mesto po kvalitetu, tu nam je mesto da skupljamo bodove, jer kako u Vajdu imamo što igramo Ligu šampiona, kad gubimo, eto skupili smo nekako 6 boda, to je bilo dobro, ali zbog loših rezultata i zbog loših rezultata drugih klubova, mi padamo na toj rang listi, svi nas prestižu
i od 5 ekipa, koliko znam, sledeće sezone koje sad ide od avgusta, imat ćemo samo 4 ekipe. Naš prvak kreće od drugog kola kvalifikacije za Ligu šampiona, što je opet dobro, jer mislim da imamo kvalitet da prođemo te kvalifikacije, da tako skupimo bodove, ali opet, jako mnogo volim da mi igramo Ligu šampiona, ipak priču sam s mnogo drugara koji su znaši, ipak je za nas Liga Evrope, što kažu deca majka, ali dobro, ne pitamo se mi, pita se Zvezdan Terzić i rukovodstvo Zvezde, pa da vidimo. Da, ja znaš ono, mislim, iskreno, ja sam odrastao voleći taj klub i dalje jako respektujem naravno za isti taj klub i ono što je, ja kažem, najveći heroji mog detinjstva, vjerojatno i tvog nekima su bili Zagor, nekom Batman, ali nama su bili Stojanović i ostali, tako? Znači, Vukom Petrovićem, tako da to je nešto što evo već 30 kusur godina ne može da izbrišeš, što je taj neki osjećaj, emocija neka koju ne može da izbrišeš. Jer što si rekao malo pre, jednostavno voliš da Zvezda igra u Ligi šampiona. Pa i ja volim da igraju Zvezda i Partizan, da igra i Vojvodina, da igra i TSC, da nas ima što više gore, da budemo takvi, jer onda tu pripadamo, Dragane, znaš da Zvezda, ako smo bili prvaci Evrope, prvaci sveta, to može i Partizan da uradi, jednake godine, može da uradi bilo ko, ako imamo te recimo da smo mogli smo tako, možemo i ponovo verovatno, ali treba, što ja kažem, da budemo tamo gde nam je mesto, pa neka se učimo i napravili bi možda veći uspeh u Ligi Evrope, ali onda bi bili, šteta, šta bi uradili da smo igrali Ligu šampiona, znaš? Ima problem jedan tu veliki, mislim, šta meni smeta, znači, ok, prodao si Đigu za 12 miliona evra, znači, dečko tek počeo da igra, fenomenalan štoper, čudo bi napravio da je nastavio da igra, prodao si Mimovića, opet radiš kao kad si prodao Kostu Nedeljkovića, koji sad više siroma ne zna gde će da igra, aj što propao za Zvezdu, nego pitanje šta će biti s reprezentaciju. Mi opet nećemo, opet nemamo bekove, znači, prodao si ga za lepe pare, za 8 miliona, znači uzeo si 20 miliona evra, stani. Znači, nemoj taj Andrija Maksimović da ostane do juna samo zato što nema 18 godina i ne može da ide u Evropsku uniju dok nije punoletan. Sačuvaj ga malo, znači moramo nešto, ako si već uzeo 20 miliona evra od samo 2 igrača, ako si uzeo 30 miliona evra od Učića od Lige Ž, pa to ti bre 50 miliona evra, pa šta ti treba više, aman? A mora ekipa da se sačuva. Šerifa traže ne znam koga još. Znači mi svake godine pravimo tim iz početka. Ja razumem da su od igrača živi, ali mi nečega da se prođe, da se nekako snađu. Ti znaš vrlo dobro, sećaš se koliko je godina pravljena ekipa 91. da bi se, mislim, ja po vreme se više ne sećam. Država, imao si ovaj kup šampiona od 32 ekipe, ovo je sad Liga šampiona, mislim, van pameti da nešto uradiš. Ali hoću da ti kažem, ne može u Evropi da se uradi ništa ako ti konstantno prodaješ najbolji igrače. Znači, moraš, prodao si 2, uzeo si 20 miliona, ok, zaradio si 30, ja kažem 50 miliona evra, pa koliko ti treba, ne razumem. Plus sponzori, plus karte, bili su puni stadioni na svakoj utakmici, znači, moraš malo, brate, ja ne kapiram, mislim, meni je mnogo što nemam priliku da odem tako, da sedem s tim ljudima koji vode klub i da objasnim ljudi, ali znate vi da im kažem, znate vi da stanete malo. Da. Dragane, ti si stao sad, evo što si sredio. Ok, sad radiš. Zovu me, znači, ako odbijem poziv, znači ne mogu se javiti. Prosto po ove neke telefoni samo ključe. To je to što tiče Zvezde, mi se nadamo velikom uspehu, ne samo, mislim, i klubovi iz regiona, ali naravno da svako bude tamo gde pripada u tom trenutku, to je bilo najbolje. Evo, to je dokaz, upravo sad ćemo da spomenemo i TSC, to je isto naš klub koji je to prezime u Ligi konferencije. Šta mi je TSC-o? Oni ljudi stvarno lepo rade, mislim, tu je, znaš, sam kombinacija našeg i mađarskog kapitala, lepo rade, lep stadion imaju, lepu priču pričaju, mada i kod njih je problem, prodali su 2 vrlo bitna igrača,
ovog Đakovca i kako se zove ovaj krilni igrač što je dogurao do reprezentacije Ćirkovića, znači otišli su dva vrlo bitna igrača, doveli su tu neke momke, doveli su Miloša Degeneka, bivšeg igrača Zvezde i reprezentacije Australije. Mislim, bit će teško, realno, ja navijam za TSC da prođe, ali bit će teško protiv Jagiellonije. Ozbiljna je to ekipa, poljski fudbal je isto tako u zaletu, tako da bit će mnogo teško. Sad sam čitao danas u medijima da dosta igrača je povređeno, naših igrača TSC-a, pitanje šta će biti, ali dobro, mislim, svaka čast, to je jedina naša ekipa koja je prezimila, koja je, kako se zove, uspela da izbori tu nokaut fazu i to može da se ceni. Ja sam čitao izjavu njihovog predsjednika, da li beše Šemberi, kako se zove, ili Žemberi, tako nešto, i ta njegova izjava mi se svidela. Pitali su ga šta ako TSC ove godine igra play-out, znači ništa od Evrope, pa kaže nema veze, ove godine igramo play-out, radit ćemo dalje, bolje, sledeće godine će se to je to. Jako dobar pristup. Da, čovjek nema neko opterećenje, neko moranje i to je to, kažem, lepo rade, sviđa mi se kako rade. Gledao sam, sad su baš doživjeli debakl u Lučanima protiv Dobrove mladosti, ali verovatno su bili mislima već protiv Poljaka, ali sam gledao njihovu utakmicu na otvaranju sezone protiv Crvene Zvezde i mogu slobodno da kažem, jako teška srca kao Zvezda, da je TSC možda i bio bolji od Zvezde, možda zaslužio sva 3 boda, ne da izgubi 2-1. Izgubili su 90 i neku minutu, tako da kažem, TSC je jedna lepa priča i nadam se, dobro, to možda nije tema ove naše emisije, ali verovatno su u toku da se planira skraćenje Mozart Bet Super Ligi na 12 ekipa, ja to apsolutno podržavam, jer mi definitivno imamo dobru ligu, samo mora da se skrati, mnogo je to 16, mala smo mi zemlja i kad se sa 16 ekipa bude smanjilo na 12, znači u elitnoj ligi neće biti 16 klubova puta, ne znam, 25 igrača, nego će biti 12 klubova puta 25 igrača i ono stvarno što vredi, što treba da igra Super ligu, će igrati kao igrač u Super ligi i to samo može da donese boljitak za naš fudbal, jer vidiš i sam kako Radnički iz Kragujevca lepo radi, Čukarički već godinama, Vojvodina se budi, nadam se, Ofka Beograd, meni se sviđa to, pogotovo evo i mom Ćaletu koji je dugo godina prati fudbal kao i svi naši roditelji, voli taj klub kao što su svi volili te romantičare Skarbor, jer nadam se da će Radnički iz Niša da krenu, ipak je to jedan od najvećih gradova u Srbiji, moraju da krenu, znači za sad nešto ne ide, tako da kažem ti, pratim TSC, ja za razliku od dosta ljudi koje znam, kako se zove, koje znam, koje baš nešto navijaju samo za svoj klub, Zvezdu, Partizan, vi drugi ne pocrkaju što kaže naš narod, ne baš tako, ali je tako u prevodu. Ja volim da svi naši klubovi dobro guraju u Evropi, jer to je dobro za naš fudbal. Sad, kažem ti, ne možemo ničije mišljenje da promenimo, to je tako kako je, ali kažem, bit ću sad je koliko sati, kad ovo snimamo 5:10, za sat i po na Areni Premium 1 kreće prenos i pozivam sve ljubitelje fudbala koji prate, eto, i tebe i mene i generalno YouTube da budu uz Arenu Premium 1 da gledaju utakmicu, ja ću gledati sigurno i nadam se uspehu TSC-a, ne moraju da prođu baš ako ne mogu, ali nemoj da se obrukaju, neka poginu, neka daju sve od sebe, pa eto, neka bude jedan razlike večera za TSC, ja ću biti zadovoljan pred revanšu Poljsku i to je to. Ostalo nam još, naravno, veliki pozdrav za TSC, ali ostalo nam još da spomenemo na kraju i još jedno, možemo reći, iznenađenje iz regiona, Borac Banjalučki, koji eto isto prezime u Ligi konferencija. Večeras igraju takođe protiv Olimpije, tako da ovi šaniš... Borcu svaka čast, znamo svi kakve situacije, da opet ne mešamo politiku, znamo šta se sve pokušava i tako dalje, Republika Srpska i te priče, oni su ljudi fenomeni, guri, baš ih briga za sve, ako se ne varam, ubedljivo su prvi u Premier ligi Bosne i Hercegovine, guriju dobro, sastavili su iskusnu ekipu, dobar trener radi svoj posao, stadion u Banja Luci je bio na svakoj utakmici koju sam ja uspio da ispratim pun i to je dobro, to je nekadašnji, za malo da kažem nešto što nije dobro, naš nekadašnji, a i Srbi preko Drine i Srbi s ove strane Drine su jedan isti narod, razdvajena Drina, ali mi smo, što se kaže, isti narod Srbi, tako da ja navijam i za Borac iz Banja Luke kao da je deo
Mozart Bet Super Ligi. I svakim čast. To bi bilo to što se tiče danas, da ne dužimo previše, pa ćemo ponovo, Bože zdravlje, eto u prvom nekom sledećem prilikom kad bude bilo i razloga za to. Mogu da kažem samo da ste pratili podcast Fudbal više od igre i ovog puta je nekad stalni saradnik, sada i gost, ima svoj kanal, inače je dr. Dragan Bogdanović, radiolog, dugogodišnji fudbalski i sportski radnik i predsednik fudbalskog kluba Jedinstvo iz Duboke, u pitanju Jagodinski fudbalski klub. A ono što se tiče tebe, Dragane, da ti poželim da i tvoj kanal raste i da ide, a ono što mi volimo na kraju da kažemo, da pozdravimo za početak naše prijatelje, drugare, ortake, našu braću, ovog puta i tvog zeta u toj priči, Bobana Jovanovića. Bobane, mogu da ti kažem da si dobru rasvetu uzeo Draganu, tako da bogato studijeta poklon, da kažemo od koga i šta je. I to su ljudi bez kojih, kao što je Boban od početka i uz ovaj podcast pomagao, evo pomaže i tebi, tako da inače Boban Jovanović je sekretar za fudbalske trenere FSG Jagodina i sam je fudbalski trener u fudbalskom klubu Starina Međa, koji su i moji direktni konkurenti u ligi, ali smo jako dobri, evo ja mogu da kažem to da smo i medijski bili propraćeni tako što smo na kraju našeg jesenjeg dela prvenstva po Bovanovoj ideji, naravno pozvao i predstavio ideju, Čine, šta misliš da igramo prijateljsku utakmicu dok god možemo da se prvo završimo prvenstvo nama, tako da smo odigrali 400, možda i 5 ili 60 utakmica svakog vikenda dok su trajale druga prvenstva i dok je zima dozvoljavala da se igra. Imamo dobre odnose, tako veliki pozdrav za Bobana. Naravno, kad sam rekao drugari i braća, je veliki pozdrav za našeg drugara i brata Jocu Johana Dimitrijevića, isto bez koga ovaj savez ne bi funkcionicao tako lako da on je tamo. Nikako ne bi. Naravno, pozdrav za FSG Jagodina, pozdrav za FSPO, kad kažem FSG Jagodina, to je i naša matična fudbalska kuća, tako da jedan veliki pozdrav za sve fudbalske radnike iz regiona, iz EXU i svih mogućih republika, da pozdravim i prijatelja Dževola, sportskog novinara iz Bosne i Hercegovine, koji takođe prati ovo, pa eto, Bože zdravlje, radit ćemo i sa njim neku emisiju. Meni je bilo drago što smo pričali danas to, sad smo ovako, prijatelji smo od uvek, ali smo rivali na terenu, znači u nedelju, 14 sati igramo prijateljsku utakmicu Dragana u klub protiv moga. Možda budemo izveštavali oko toga, ako ja izgubim, naravno da neću da izveštavam oko toga. Nije se desilo, šalim se, naravno. Eto, želimo vam prijatno gledanje fudbala. Ove večeri Liga konferencija, mi snimamo, to je četvrtak, a do nekog sledećeg viđenja u ovom sastavu ili bilo kom pojačanom sastavu, naravno bit ćete obavešteni i nadamo se da ćemo da vam ispunimo, bar da vam ulepšamo nekih sat vremena svima vama na jedan način i stručan, a i što se tiče jednostavno ljubavi prema fudbalu. To bi bilo to. Živi, zdravi bili i hvala vam najviše.